Veliki pravoslavni praznik cveti uvek pada u nedelju pre Vaskrsa, a dan posle Lazareve subote ili vrbice. Ove godine cveti slavimo danas, 9. aprila. Cveti se slave u znak sećanja na ljude koji su u Jerusalimu Isusa dočekali palminim grančicama i cvećem. Zbog toga je kod nas običaj da devojke i deca porane i odu da beru cveće, pa i odatle naziv samog praznika. Potrebno je požuriti jer se veruje da onaj ko prvi stigne i ubere cvet ima pravo na jednu želju, koja će mu se sigurno ispuniti, samo ako snažno veruje. Praznik cveti se slavi u svim hrišćanskim zemljama, ali sa malom razlikom u običajima. Ta tradicija naročito je razvijena u Srbiji, gde se ovom prazniku veoma vodilo računa. U starim danima je u Srbiji bio rasprostranjen običaj da se na cveti ceo dan šeta okićen cvećem. Momci bi pravili bukete i davali ih devojkama, a svaki cvet imao je svoje značenje iz koga bi one mogle da razaznaju udvaračeva osjećanja. Cveti su dan za radost, okupljanje i druženje sa bližnjima, zato poklonite danas nekoj dragoj osobi cveće. I jedna stvar koju vernici često zanemare, a jednostavno se ne sme činiti na ovaj dan, a to je da se ne igra i ne peva, jer traje post. Dakle, onaj ko se veseli i peva prema narodnom verovanju, navući će gnev Božiji na svoju kuću i naneti joj zlo.